Taj procenat bude 40-50, da bi to dostigli ide primarna selekcija koja se finansira IPA, Republika Srbija i grad, negde za Pirot je oko 800.000 eura, sredstva su obezbedljena, cijena ćemo javnu nabavku za 4 regiona, Srbije raspisuje Ministarstvo finansija. Vidimo da tehnološka kooperacija urađena je projektna dokumentacija 2019. Počela sa radom. Prva faza je preračunska vrednost je negde oko 37 miliona za Znači, tako da vas očekujemo separate. Ima Užice. I čekaj, ovo će biti tempo za Batuticu, Belu Palanku i Beogradu, je tako? Imamo lokaciju, shodno zakonu javnosti mi smo ime to je plato iznad ovog platoa, kompostana. Znači, kompostana je vrlo pitanje, u iznosu se kada vizi otpada, negdje oko 47-48 kg, stavamo, verujem da smanjimo količinu otpada, da ne pokuće nego da ide, da kažem, u recimo projekte su radi. Neki kada pa? Pa tu su neki kada. Ajde, probaj, ne znam.